Kragujevac u odnosu na druge gradove ima retku privilegiju da u svom centralnom gradskom jezgru ima zelenu oazu, zeleni dragulj kao što su šumarice. Ovde smo dogovorili sastanak sa maratoncem Goranom Nikolićem koji je gost emisije Sugrađani. Vi ste trčali 55 dana u različitim gradovima naše zemlje. Hoćete li nam opisati kako je trajala priprema za taj veliki poduhvat i kako su vas prihvatili u drugim gradovima? Na iznenađenje mnogih, pogotovo vaših kolega koji mi često postavljaju to pitanje, pripreme nisu ni postojale. Možda su više postojale ove, da kažem, mentalne pripreme, psihološke prirode. Prosto ja nisam imao vremena trčim onoliko koliko sam trebao trčati, jer se otvarala iskra, jer su postojale mnoge obaveze kojima sam morao da odgovorim u pravom momentu, tako da sam došao u neki cajtnut sa vremenom i onda sam shvatio da je moj glavni adut taj što sam se uželeo trčanja i shvatio sam da će to biti moj aktivan odmor. Na ovim stazama ovde sam trčao toliko da sam po svom sportskom kalendaru izračunao da sam dva puta optrčao planetu. Ono što je zanimljivo jeste da se rekreativcima preporučuje da menjaju često staze, jer ako trče na istim stazama, monotonija ubija i onda čini da vam ta rekreacija ili hobi postaju drugi posao. Verujte mi na reč da nikada nisam došao u fazu zamora, monotonije. Nekako je svaki dan u našim šumaricama bio tako lep i različit i prosto pozivam sve sugrađane da koriste ove blagodeti koje imamo i retki smo u Srbiji koji ih ima. Koliko dugo je trajala vaša priprema dok niste onako baš startovali i krenuli sa tim poduhvatom? Ja sam aktivan rekreativac punih 25 godina. Ideja da trčim 55 maratona za 55 dana se javila nekih godinu dana pre nego što sam pošao. Nije postojalo iskustava i mislim da ih još uvek nema, jer nije reč o utakmici koju igrate iz nedelje u nedelju pa sada može neko da vam prenese iskustvo. Ako radite nešto što neko pre vas nije radio, onda je mnogo malo onih koji mogu da vam prenesu neka iskustva. Dakle, mislim da ni sam nisam kompetentan da nekome ko bi se upustio u isti poduhvat dam neke savete. Moji motivi su bili sasvim drugačiji. Mislim da sam to više istrčao zbog motiva koji su me nosili nego što sam imao kvalitetne pripreme. A to su? Motivi su ti da u ovom gradu u kojem inače nisam rođen, sam upoznao toliko dobrih ljudi koji su podržali ovu ideju, da je naš grad dobio iskru koja je pravi biser i nešto što ne postoji ne samo u Srbiji, nego ne postoji i u bližem okruženju, u regionu Balkana, a urađena je po svim svetskim standardima. Želeo sam da sa tom činjenicom, da sa tim javnim dobrom, koje ne pripada sada kao takvo samo građanima Kragujevca, već građanima cele Srbije, pa i okruženja, upoznam javnost. To je bio veoma jak motiv za mene i mislim da je sam po sebi bio osuđen na uspeh. Da, recite mi zašto baš 55? Prethodni rekord je u vlasništvu japanskog atletičara Kosude. I on je iznosio 52 maratona za 52 uzastopna dana. Prosto kao sportista nisam sebi mogao dozvoliti da trčim tek 53. Imao sam osjećaj da mogu i mnogo više, ali 55 je ispalo nekako simpatično zbog samog broja i onda je tako ispalo. Kažem, prijem u mnogim gradovima, čega se rado sećate?
Rado se sećam ljudi, predela i pozitivne energije koja me je nosila, tim pre što se sama ideja svidjela mnogima. Kako sportistima koji su trčali sa mnom, tako i ljudima koji su me dočekivali. I moram ovom prilikom da se zahvalim Rotari pokreta Srbije i Crne Gore, koji je stao iza ovog poduhvata i verovao da kao organizacija koja ne podržava pojedince, već širu zajednicu, da je ovo pokušaj pojedinca da da doprinos vrednostima koje služe široj zajednici, i onda su stali iza toga, tako da poduhvat koji bi koštao negde oko 6.000 evra po proračunu, računajući gorivo, smeštaj, ishranu našeg tročlanog tima na drumu, ne bi bio realno izvodljiv, jer kome god biste se obratili od privrednika, teško bi poverovao da čovjek može napravi takav napor i izvadio taj novac. Ovako su naši domaćini, sve njih na dnevnom nivou to koštalo pomalo, ali je u masi to bilo dobro, i to je dobar primjer kako možemo da se solidarišemo, i po onome što je rekao Duško Radović, je tako u duhu one njegove naše malo... Nekome znači mnogo. To znači da vi tvrdite da je Srbija zemlja dobrih i humanih ljudi. Apsolutno, na osnovu iskustava koje sam stekao i onih koje sam imao ranije, jeste, samo treba biti veoma iskren prema onome što radite, ne treba zloupotrebiti poverenje ljudi, i ako dozvolite, rekao bih vam pre nego što sam krenuo, moj sin mi je poslao jednu mudrost koju sam stavio negde u rukav, ali je nikad nisam izvukao, i to mi je drago. Porodica je uvek bila najveći protivnik mojih ekstremnih poduhvata, a onda su mi bili najveća podrška. I onda kada su već počeli da me podržavaju, jedna večeri mi je poslao mudrost koja kaže: kada ti je teško i kada pomisliš da staneš, seti se zbog čega si pošao. Da, vrlo lepo. Recite mi, Gorane, da li su postojali trenuci neke zamorenosti, ili prosto da li ste dolazili u iskušenje da kažete ne, ne mogu ovo, možda je to krupan zalog za mene, ili takvih trenutaka i momenata nije bilo? Apsolutno nije. Nije bilo takvih momenata, nisam gubio dah, nisam osjećao umor, zahvaljujući pre svega imam kolegi koji zaslužuje da mu pomenem ime, to je Nebojša Jevremović, zdravstveni radnik, viši medicinski tehničar, tu je vaš kolega, moj dragi prijatelj Aksa, Miroslav Aksentijević, koji je svaki moj korak zabeležio i zbog verifikacije, i naslutivši da taj materijal može da bude upotrebljiv za dokumentarni film ili već neke slične situacije. Dakle, oni su bili sa mnom, mi smo bili jedan kompatibilan tim na drumu, tako da nije bilo, kažem, tih situacija da sam zanemogao, iznemoćao, osim jedne povrede koja me je stigla, i bilo je par bolnih tačaka. Definitivno teško je očekivati da takav poduhvat koji traje više dana može da prođe bez povreda, ali stisnete zube, znate zbog čega to radite, i to je. Kakav je vaš hendikep? Ja imam urođenu očnu manu, zbog koje ne vidim od rođenja na levo oko, a na desnom oku vidim samo 5%. Dakle, to je urođena očna mana sa kojom sam se saživeo i koju i ne smatram nekim hendikepom, jer za bolje i ne znam. Eto, mi smo preteča, da tako kažem, dokumentarnom filmu koji će se praviti o vama. Kada očekujete da i taj dokumentarni film zaživi? Eto, televizija Kragujevac u svemu prva. Da,
Delta fondacija koja je stala iza mog poduhvata je onda kada je uspešno okončan predložila da se napiše jedna knjiga o poduhvatu i da se snimi dokumentarni film. Najpre sam bio mišljenja da je to preambiciozno, da prosto ne iz neke lažne skromnosti, ali nisam video potrebu da se tako radi, ali su me uverili da zbog ljudi koji su podržali i Rotary klubovi i atletski klubovi i sugrađani i lokalne samouprave treba negde da budu zabeleženi i da se to sačuva od zaborava, da definitivno sav trud vaše kolege Akse ne ostane zaludan. I onda smo dokumentarni film snimali baš ovde, na mestu gde sada govorimo. Reditelj filma je već afirmisani reditelj Marko Novaković. Naš sugrađanin, moj prijatelj Aksa, je bio koproducent, ja mislim da je koreditelj. Ideja je da dokumentarni film proživi prvo festivalski život, da bude predstavljen na nekom od festivala dokumentarnog filma, a da onda verovatno u toku jeseni bude emitovan i na nekoj od televizija. Verujem i na vašoj. Da, hvala vam za ovaj deo razgovora, a sada idemo do Iskre, da tamo nastavimo našu priču. Zapravo Iskra je vaše radno mesto, pa idemo zajedno do ovog sjajnog Centra za rehabilitaciju i sportsku rekreaciju osoba sa invaliditetom. Hvala vam, ja se radujem vašoj poseti Iskre. Po ugledu na svetske centre za rehabilitaciju i mi u Kragujevcu imamo našu Iskru, Centar za sportsku rekreaciju i rehabilitaciju osoba sa invaliditetom, i razgovor sa Goranom Nikolićem, našem gostom, nastavljamo ovde. Kragujevac je željno čekao ovaj prostor i dočekao. Vi ovde radite, ko sve dolazi ovde i kakav je vaš posao? Hvala vam na ovoj opasci. Kragujevac ne samo što je čekao, nego i zasluživao da dobije ovakav prostor, jer su mnogi naši sugrađani izgarali u tim težnjama, a da zaista jeste jedan od prestižnijih u svetu, prekjuče je to potvrdio i gospodin Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta, koga smo imali čast da ugostimo u našem centru, i time je postao jedan od retkih, ako ne jedini sportski klub osoba sa invaliditetom koji je u svojoj istoriji, jel tako, imao čast da ugosti ministra. On je doslovce rekao da je kao sportista vrhunski obišao ceo svet, on je proglašavan za najboljeg vaterpolistu sveta, da je video i veće od ovih objekata, ali da pristupačniji i lepši nije video. Što vi ovde radite, kakav je vaš posao? Ja sam upravnik Centra za sport i rehabilitaciju osoba sa invaliditetom Iskra. Inače, Iskra je jedan od najmlađih objekata sportskog centra, odnosno sada ustanove za sport i fizičku kulturu Park, kome je grad poverio na upravljanje Iskru, a Iskra inače ima status zadužbine Delta Holdinga. Da bi ovaj objekat nastao sa svim postojećim prostorijama, evo ovde se nalazimo u teretani Iskre, pomogli su mnogi ljudi. Hoćete li pomenuti nekoga od njih? Kako da ne, i to mi je veliko zadovoljstvo i hvala vama što nam pružate ovu šansu. Mnogi naši sugrađani, od kojih nažalost neki više i nisu sa nama, su se trudili i izgarali da se ovo dogodi. Ideja je stara, mogu slobodno reći, već više decenija, ako ne i ceo vek, postoje potrebe za ovakvim centrom, ali zadnjih 30 godina smo intenzivno na ovome radili. U jednom momentu je u Kragujevcu postojao, slobodno možemo reći, pravi dream team uticajnih ljudi. Ljudi čija su imena nešto značila u ovom gradu, ali i šire. I ako mi dozvolite pomenuti, to je bio naš dragi sugrađanin Slobodan Pavićević, književnik, naš poznati arhitekta Dušan Soković, Vlada Ilić, koji je tada bio šef policije, mnogi od Predrag Galović, dugogodišnji direktor Jugobanke, svi su oni na naš poziv se uključili da pomognu. Dobili smo tada neke lokacije koje nisu bile adekvatne. Čak su posredovali da se uključi i snažnu podršku da prestolonaslednik Tomislav Karađorđević. Imali smo nekoliko susreta sa njim sredinom 90-ih godina.
njega je smrt pretekla da, da u tome istrajemo, da nam pomogne do kraja. I kada se to dogodilo, mislili smo da u ovome nikad nećemo uspjeti. Tako da kasnije su se uključili drugi i moram reći, za taj drugi početak se vezuju imena opet naših dragih sugrađana i uspešnih privrednika. To je bio gospodin Aleksandar Dunkić, ili je poznat među nama kao Sale Books, Ivan Banić, web dizajner tada, koji ima uspešnu firmu Net Sektor, onda gospodin Dragan Spasić iz preduzeća Morava, još puno ljudi, ali ovo su ljudi koji su izgarali, da ne zaboravim Miška Stojanovića koji radi sa Košarkaškim savezom, dakle, pomagao nam je u dizajnu i on je uradio naš prvi vizualni identitet. Sada je to već velika grupa i bilo bi za ovakvu emisiju nepristojno pominjati sve, tako je, ali nepristojno toliko dugo govoriti, ali ovi ljudi su ipak nekako ostavili najveći pečat. Eto, pomenuli ste ih. Recite mi, koliko je zapravo osoba sa invaliditetom koji obitavaju u Iskri? Ovaj prostor je kao rođen za te naše sugrađane, pa koliko je upotrebljiv, koliko ljudi dolazi ovde? Meni je drago što ste konstatovali ovo i to je opšti i prvi utisak svih, da se ovde osjeća neka pozitivna energija, a to je zahvaljujući arhitekti koji je izgarao, zaslužuje da mu bude ime pomenuto, to je gospodin Predrag Milutinović iz Beograda i on je za idejno rešenje ovog prostora dobio Grand Prix salona arhitekture u Beogradu za najbolje idejno rešenje u 2016. godini. Da, recite mi sada da se vratimo na moje pitanje, ko dolazi, koliko ljudi koristi ovaj prostor? Upravo sam zbog toga ovo i rekao, pošto je prostor tako prijatan za boravak, na opšte iznenađenje svih nas, koji smo mislili da neće biti više od 20 ljudi, ima oko 100 osoba s invaliditetom koji dolaze ovde i vežbaju upravo zato što se osjećaju prijatno. A vi se osjećate, kako čujem, najprijatnije u kuhinji, volite da kuvate, pa sada predlažem da nam napravite jednu lepu kafu i da odemo u kuhinski prostor. Naravno, sport i zdrava ishrana idu jedno s drugim, zato volim, rado se bavim kuhinjom, a i sa zadovoljstvom ću skuvati kafu. Ajde da probamo i tu kafu. U nekom neformalnom razgovoru priznali ste mi da mnogo volite kuhinju, da kuvate. To je neka druga strana vaše ličnosti. Da li ste se oprobali u nekim komplikovanim jelima ili se sve svodi na kafu i onako neke dnevne stvari? Kada govorimo o kuhinji, sad ne znam da li bih mogao da kažem da je druga ili prva preokupacija. Ja zaista volim da se bavim kuhinjom. Srećom i supruga isto voli, pa se onda ponekad i otimamo, volim ja, oprobao sam se i u komplikovanijim specijalitetima. U zadnje vreme imam manje vremena da se tome posvetim, ali doživio sam jedan fijasko, to su bile knedle od šljiva. Nisu uspele. Te nisu uspele i više nikada nisam probao da ih pravim, tako da volim kuhinju. Pogotovo mislim da mnogi sportisti, pošto vode računa o ishrani, vole da i sami nešto Kako se vi hranite? 80 godina bio na vegetarijanskom režimu ishrane i onda sam zbog socioloških problema koji nastaju kad se pojavite negde, tipa šta ćemo sad sa Goranom, ne jede meso, da bih poštedeo prijatelje tih dilema, onda sam se vratio, da kažem, tradicionalnom režimu ishrane. Mada mislim da će se kad tada ponovo vratiti vegetarijanstvo. Pa dobro, ti koji su vegani kažu da se mnogo zdravije i bolje osjećaju konzumirajući voće, povrće, ne znam, žitarice, a da su meso i uopšte namirnice životinskog porekla potpuno izbacili. Šta ćete podeliti sa našim gledalcima? Kakve informacije? Da li je to dovoljno? Da li, odnosno, ima dovoljno energije za bavljanje sportom ukoliko je čovek vegan? Nisam ja bio baš klasičan vegan u smislu da nisam jeo ništa životinskog porekla. Pio sam mleko i mlečne proizvode sam konzumirao.
I to mi je davalo dovoljno energije i mnogo sam se lepo osjećao kada sam iz ishrane izbacio crveno meso. Mislim da je to jedno sjajno iskustvo i iskreno da budem i sada u mojoj ishrani meso ne zauzima bitnu ulogu, samo što eto, mogu povremeno. Dobro, šta najradije spremate? Satraš. Možda je smešno, ali zaista obožavam. To mi je nekako jelo koje mi prija i uvek je kao prilog kad je sezona na mojoj trpezi. Obzirom da volite da kuvate, šta je još ovako, da kažem, vaša dnevna pasija? Da li muzika, da li kafana, da li izlasci? Znam da ste porodično ostvareni, supruga i sin su uz vas, jel tako? Da. I oni praktično iz porodičnog gnezda i crpim svoju energiju. Oni su često najveći protivnici mojih ekstremnih poduhvata, ali onda kada ne uspeju u tome da me spreče, oni su mi najveća podrška. Zaista mislim da je sređen porodični život veoma važan za svakog čoveka i ja uživam u svojoj porodici. U čemu još uživate? Šta je to što vas okupira? Rekli ste kuvanje, porodica. Znam da imate puno prijatelja, volite druženje. Uživam u muzici i najviše volim da pevam kada usisavam. Ovaj usisivač mi dođe kao neki ovako fini instrument koji prikrije antisluhizam moj. Nisam ja neki sluhista, ali volim A šta zapevate često? Šta znam, volim Zvonka Bogdana, volim Zdravka Čolića, nemam neki određenu muziku koju volim, slušam sve što mi se svidi i sve zavisi od raspoloženja. Gorane, šta Kragujevčani mogu od vas lično da očekuju kada je reč o nekakvim novim poduhvatima? Šta planirate u buduće? Što se mojih poduhvata tiče, ne treba očekivati neke nove poduhvate. Svi oni su bili u cilju promovisanja i predstavljanja javnosti naše Iskre, u cilju promovisanja sportskog potencijala osoba sa invaliditetom. Iskri je udahnut život i u prvom planu je Iskra. To je potvrdio i resorni ministar omladine i sporta, gospodin Vanja Udovičić. Ministarstvo će brinuti o Iskri i biti da ona bude puna i da živi životom koji smo joj osmislili, tako da potreba za nekim ličnim poduhvatima prestaje. Ali znate kako kaže naš narod, nikad se ne zna, odnosno nikad ne reci nikad, jel tako? Možemo se složiti oko toga. Ako nastanu neke nove potrebe kojima bih mogao pomoći nekim ličnim poduhvatima i dati doprinos, u tom slučaju sam spreman. Ja se vama zahvaljujem na saradnji u ovoj emisiji, na zadovoljstvo Kragujevčana i mene lično. Odradili smo emisiju Sugrađani. Hvala vam puno što ste gostovali u ovom ciklusu. Ja vam želim sve najbolje u budućem životu. Zahvaljujem se i ja vama što ste nakon reanimiranja vaše televizije jedno od prvih gostovanja učinili nama. To nam je velika čast i zadovoljstvo. Imam potrebu, ako dozvolite, da kažem da smo svi mi u klubu teško podnosili agoniju koju je proživljavala vaša televizija. Pre svega zato što sada kada smo narasli do kluba koji prate svi mediji sa nacionalnom frekvencijom, pa čak i van zemlje, uvek se sećamo da smo u vašem studiju dobijali prvu šansu da se obratimo. Prilozi vaših kolega o našim sportskim aktivnostima, pogotovo Saleta Stanojevića, su bili jedni od prvih. S njima smo se predstavili i nekako se poklopilo da i naš restart u momentu kada se rađala Iskra i kada je klub radio manjim intenzitetom, ste i vi imali neku pauzu, pa ćemo sada zajedno u nove radne pobede. Od sveg srca, u ime svojih saradnika u klubu i svoje lično ime, želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala vam puno na lepim željama i naravno ovom razgovoru. A ko to živi u našem gradu, saznajte samo u emisiji Sugrađani, naravno uvek na radio televiziji Kragujevac.